Vamo u Novi Sad. Šta ste radili? Pa kad sam došla, malo sam, prvo me kontaktirala Madlen Stevanov i onda i isto Claudine. Dakle, one naše francuskinje su znali da jedna francuska dolazi, francuskinja dolazi i onda su me kontaktirali. I malo su mi pomogli što tiče, malo sam radila u Đorđevna Tošević malo jednu godinu kao da pomognem Monik i malo sam imala nekoliko časove, tako, francuski jezik. I tako sam krenula. To nisam radila 7 godina. I onda posle malo sam se bavila sport. Malo sam kuglala, tako 4 godine. To kuglanje je zanimljiv period. Bili ste prva strana kuglašica u SFRJ, da. U Velikoj Jugoslaviji. Da. Bili ste u drugoj ligi? Da. I dosta sam putovala tako po Vojvodini i tako. Meni je bilo drago da sam upoznala, da vidim što nisam znala, divna zemlja. A čula sam da ste i planinarili. Da, moj muž je bio predsednik medicinski, planinarski dom, pa onda na Popovici smo išli svaki nedelje i tako. To je dok smo bili mladi. I ste vodili Stefani sa sobom? Pa to je prerođenje Stefani, da. Stefani se rodila 82. 82, da. I 4 godine posle kad smo se venčali. I onda posle, kad Stefani imala 2 godine, onda nisam radila i onda neki prijatelji su planirali da otvore privatno burekđinica i tako da smo zajedno otvorili Panserote, se zvao, u Vase Stajić. 6 godina ste pravili Panserote? 6 godina sam pravila Panserote i onda posle se konkurisala sam u firme gde muž radi, u Institut za zaštitu zdravlja i sam radila tamo na određeno i onda posle za stalno. Sad radim kao u kancelariji, kao operator servisa, sektor za informatika i biostatistika u zdravstvu. Kad smo kod biostatistike i informatike, možda je zanimljivo da nam kažete kakve su posledice tog što Francuzi piju svakodnevno vino? Pa jeste, manje imaju obolenje od srce što se tiče piju puno, ne puno, nego svaki dan pomalo crno vino i verovatno to pomaže i manje oboluju od srce. A vi ne bolujete od srca? Vi ste se jednom razboleli kad ste sreli Kotnika i gotovo. Da, to je sad skoro 29, pa bilo je 29 godina. Gospođo Kotnik, vaša kćer zna naravno i srpski i francuski i pokušala da živi u domovini svoje majke. Da, ona je završila više radiološki tehničar i oni su je nudili. Išla 2 godine tamo na staž kod neki privatnici i oni su je nudili da rade tamo. Što ona je uradila, ali posle 4 meseca se vratila, nije mogla da izdrži. Stefani putuje velikim brodovima. Sad na brodu Odisej koji plovi Dunavom, Majnom i Rajnom, od Amsterdama do Crnog mora, turiste iz Amerike vodi godinama sanjanom Evropom. Radim za jednu švajcarsku kompaniju u Vantage Cruise Line na poziciji Assistant Hotel Manager. Trenutno radim ovde od jula meseca. Pre toga sam radila na Okeanu na Royal Caribbean kompaniji kao Shop Assistant. Volim da putujem, čini me srećnom, naučila sam dosta jezika, videla sam skoro čitav svet do sada i odlučila sam da vidim Evropu. Verovatno me to vezalo dosta za moju majku koja je takođe imala to neko iskustvo. Moja majka jeste napravila preokret u životu, spakovala kofer, svoj život u kofer i došla u Novi Sad za svoju ljubavlju. Tako da, ne znam, možda se meni to desi. Možda ne, ne znam, stvarno.
Ko zna koga će odabrati Stefani? Možda će nastaviti tradiciju mešovitog braka porodice svoga oca. Sticu okolnosti, tako je ispalo. Vi ste Slovenac po ocu? Jeste. Slovenac po ocu, po majici Srbin. A eto, Stefani, sad ne znam, naša čerka, šta je ono, koliko je to mješovitog braka. Mogu da vam kažem da moja baka je Ruskinja, tatine strane. Znači, toliko je tako mješovit ta porodica Kotnik. Kažete mi, jeste zadovoljni svojim životom? Jesam. Jako volim da živim ovde i jako ljudi su mi lepo prihvatili i jako imam puno prijateljica, puno prijatelji i puno se družimo. A kako ste učili jezik? Pa bilo je dosta naporno na početku, tako uz komšiluk idem gore kod jedne, kod druge, onda mi nude kolač i tako naučim polako osnovne elemente. I prvo su me malo prevarili, zato što često sam čula malo vaše psovke, pa sam to prvo naučila, što je malo, čini mi se svaka stran se nauče prvo da govore psovke. A je bilo zanimljivo, zato što sam to čula. Ja pitam Viktor šta to znači, on kaže pa to ti kao dobar dan kod nas. Ja sam mislila stvarno da je to dobar dan. Tako da ste nekog obradovali psovku? Da, pogotovo moju svekru. Ja i moja snaka se lijepo slažemo i dobro živimo. I... Je dobra snaha? Jeste. Dobra je. Ovih dana pridružili ste se veziljama Novog Sada. Da, moja prijateljica me vodila u muzej Vojvodine i tamo sam učila da vezem i jako mi se to sviđalo i smirilo i dan danas kad imam slobodno vreme vezem. To mi je jako opušta. Jako mi je drago što sam učila to da radim. Kažite mi, svakog od naših stranaca pitan kakve su razlike, kakve sličnosti između dva sveta. Koliko su slični, koliko različiti ti svetovi? Pa, Francuzi su slični, Jugosloveni, jako su isto otvoreni i volu da se druže, da isto kao ovde, da jedu, da piju. Nisu zatvoreni kao možda Nemci. Ne vidim mnogo razlika između Francuzi i ljudi odavde. Znači, vi ste u Burgundiji bili kod kuće i došli na sad u Vojvodinu i opet ste kod kuće. Samo kad idem tamo, onda brojim dane da se vratim ovde. Stvarno? Jeste. Divna zemlja i divni ljudi. Stvarno je jako sam srećna ovdje. Bila je ovo Mišel Kotnik, Francuskinja, rođena Bertu. Novi susret sa vama i novim našim strancem nestrpljivo čeka vaša Jelena Stamenković. Thank you.